Nam se Anđelija iz budućnosti da vam objasni zašto se selim. Logično, da bi uzeli više para, mislim, ko to ne bi radio. Sad se oporavljamo, uživamo, jer je ovo proleće u februaru. Ako mi sve popada sad, a vrlo malo, ovo je samo u Grabovicu što ima. Stvara tu anksioznost, sam kao nepoložen ispit. Dobro jutro, dragi moji ljudi, i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Kako ste mi? Jeste li dobro? Kod mene je utorak, ne znam koji je dan kod vas. Ja sam se probudila negdje oko 11, namackala sve moguće kreme kao što vidite. I sada hoću da skuvam kaficu. Šta se dešava? Posljednjih par dana mi je dečko bio tu i nisam učila. Jesam, ali nešto tralalala. Kao. Tako da imam 3 dana pred ispit. Jesam ja dosta prešla, ali opet mi nije sve jedno, onako osjećam pritisak od same sebe da moram mnogo, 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 mnogo da se potrudim u ova 3 dana, što i jeste. Tako da vidjet ćemo kako ćemo i šta ćemo. Mrzim tako kad, mislim nije mrzim, ali obožavam kad dođe i onda kad treba da ide. Nije mi sve jedno. Pogledajte vi ovu slatkoću. Uzela sam je u Pepku za 350 dinara. Znači, preslatka je. I sad, naravno, samo iz nje pijem kafu. Ovaj predmet koji sada učim i generalno smer marketing na ekonomskom bar u Kragujevcu ima dosta podela i to je jedina stvar koja te onako suvoparno je, jer neke podele možeš da učiš sa nekim razumevanjem, a neke jednostavno ne možeš. Moraš da učiš na pamet i mene to učenje na pamet ubija. Znam da sam pre, kada učim po lekcijama, zapisivala dosta po svakoj lekciji. To mi je oduzimalo puno vremena. Ovako, sad, kad mi je stiska sa vremenom, zapišem. Znači, po tezama, samo strukturu te lekcije, da znam sutra kad izvučem pitanje, da mogu da pogledam to pitanje i da znam po strukturi o čemu treba da pričam. Jer ako ne strukturiram tako lekcije, desit će se nešto što mi se predešavalo, a to je da izađem na ispit i da ja ne mogu da se setim o čemu treba da pričam u toj lekciji. Tako da, što se tiče ovog predmeta, imam baš dosta podela i ova mi je anksioznost kad vidite koliko treba da pređete još. Dobro jutro, dragi moji ljudi, koliko je jako svetlo, znači. Probudila sam se negde oko 10. Sad je već 10:30. Pijem čajić. I juče nisam snimala drugi deo dana. Znači, krenula sam da učim. To je tako sporo išlo. To je tako bilo, ono, teraš sebe što više da pređeš, a ne ide brzo jer ne može brže. I ništa specijalno, pokušala sam da učim, pa mi nije išlo. Onda sam uveče otišla da se šetam, to mi je jako prijalo. I evo nas, novi dan, idemo u neke nove pobede. Ono što sam shvatila, po hiljaditi put sam shvatila da ne mogu za 3 dana da spremim ispit. Takođe, juče ste vidjeli, znači, kako se nerviram kada je u pitanju učenje i tako dalje. To je zato što sam previše puta imala isti scenario. Previše puta na ispite nisam izašla, previše puta sam odlagala. I onda nije to što meni stvara tu anksioznost sam kao nepoložen ispit, nego što se previše puta ponavlja isti scenario i ključno izaziva mi isti osjećaj krivice. Tako da mislim da je to nešto što bi trebalo proraditi sa psihoterapeutom,
jer osjetiš toliki pritisak da moraš i kao šta ako opet ne izađem i opet se osjećam toliko loše. I to na objektivno je vrlo smiješno i kao to je samo ispit, kao šta. Ali kada ti dođeš negdje do nekih produženih godina, kada ti je muka svega, kada već se od tebe očekuje da to već rešavaš, a ti to ne rešavaš, bar ne tempom koji bi voleo, onda imamo različite psihičke barijere i ti si svestan da nema potrebe da sebe toliko pritiskaš i da je u redu i da preskočeš rok. Jeste. Ali treba to objasniti mom kritičnom umu i iznova se trudim da budem nežnija prema sebi i da, ok, nastavi samo nastavi da učiš, disciplinuj se još više. Znači, ako ti je za 3 dana taj ispit na koji nećeš izaći, uči kao da ćeš izaći na njega. I onda mnogo će ti biti lakše jer ti ćeš do sljedećeg roka već znati i izlaziš spremna, a nema potrebe da se kriviš. Ali bukvalno sam odmah pored reke. Danas je subota. Ja sam toliko spavala da sam se sva ukočila, izašla kao malo da prošetam. A napolju toplo je, a duva vetar. I ne znaš da li se obučeš, da li se svučeš, toliko ne volim to vreme, jer evo, sad sam se preznojila, sad mi je hladno i sad ću da se vratim u smeštaj, jer prehladit ću se. Večeras je nostalgija, 2000-te. Tako me glava nešto boli. Juče, kako se zove, sam išla da pogledam novi smeštaj, novi stan. Tako da, uskoro, neću više biti ovdje, već idemo dalje. I dok sam sve to sređivala, umorila sam se, provanka. Mislim da sam prekupovala ovu kafu i da mi se jako svidjela. Tako da, sad ću popijem kaficu posle 2 dana. Mislim da nisam pila 2 dana kafu. Ajde da sednemo i da vam pričam što ima novo u mom životu što vam nisam rekla. Ćao ljudi, javljam vam se Anđelija iz budućnosti da vam objasni zašto se selim. Jer već sam snimljala video, ali sam toliko usporeno pričala da kad sam pogledala to nimalo nije bilo nekako lepo zaslušati. Tako da hajde da ponovimo tu priču. Ja sam, kada sam trebala se iselim iz prethodnog stana, trebalo da se uselim ne u ovaj smještaj gdje sam sad, nego u neki drugi. Međutim, zeznuli su me, odugovlačili su mi sa davanjem ključa i to je veoma duga priča i vrlo nekorektna. I kad sam ja vidjela da od tog te priče nema ništa, rešila sam da na brzinu, jel te, pošto sam trebala da se već iselim, da nađem nešto novo. I tada sam našla ovaj smještaj. To je bukvalno bilo, ja sam išla po kraju, kako se zove, jednom kraju u Kragujevcu i ulazila u različite ove kuće da vidim šta sve ima i to je, stvarno ljudi svašta izdaju. I kada sam ušla ovdje, kada sam vidjela cenu, kada sam pogledala smeštaj, činilo mi se ok, jednostavno uredno, lepo, nije skupo i ja sam to na brzinu odabrala, uselila se i sve super. Međutim, tako kad si mlad i kad ne znaš šta tačno treba da gledaš kada se negdje useljavaš, nisam znala. Šta zapravo nisam vidjela? Jedna stvar koja mi ovdje jako smeta i zbog koje jedan je od razloga zašto se selim dalje, jeste što ja ovdje imam bukvalno mini prozore, da imam jedva svjetlosti. Meni sada radi ovo. Znači,
E sad, ovo je moj prvi put da sam ja živjela u sobi i da sam živjela sa dve cimerke. Zapravo, kako izgleda ovaj smještaj gde sam sad? Imamo tri sobe, tu je kuhinja, kupatilo koje delimo i ovaj kao deo gde smo svi mi je kao malo u suterenu, kao ispod prizemlja. Evo, pokazat ću vam vamo gore, ne znam koliko se vidi, ali kao to je, praktično ja se zajebavam podrum. To je bilo dobro jer sam se ja useljavala kada je bilo leto. Ja ušla ovde, ono hladno, prelepo, znači prelepo. I čim nađeš nešto dobro, ti se uhvatiš za to. Međutim, nisam imala pojma da treba da vodiš računa, mislim imala sam ja pojma, ali kao, treba da vodiš računa o tome sa kim živiš. I treba da vodiš računa o tome kakvi su zidovi. Ja to uopšte nisam gledala, jer ovaj zid koji vidite iza mene, to je, oni su gazde su pregradile samo ove sobe, da bi dobili, jel te, više soba. Logično, da bi uzeli više para, mislim, ko to ne bi radio, ali to je pregrađeno bukvalno sa šper pločom, ja ne znam šta je ono. I apsolutno sve što ovde radiš ili tamo radiš se čuje. Gaziš, čuje se. Otključavaš vrata, otvaraš vrata, sve se čuje. Ali ajde da se samo to čuje, nego pošto je meni drugi zid, ovaj ovde, tu je kuhinja. I kad neko nešto radi u kuhinji, pušta vodu, sprema nešto, pogodite kome se sve živo čuje. Tako da, ajde, prvo što kad se probudim ujutru, nemam svetlosti i ne mogu se razbudim nikako. Drugo što, ti, ako bi žela da zaspiš ranije, na primjer, a recimo cimerka pere sudove ili, ne znam, radi nešto u kuhinji do kasno, ja ne mogu da spavam, zato što čujem nju. Ili ovde, ako ova cimerka nešto, prosto devojka, ono, ostane do kasno ili bilo šta, ja sve čujem i ne mogu kao čovjek da spavam. I još jedna bitna stvar koja mi je isto jako smetala jeste što je druga cimerka pevala konstantno. I sad to stvarno, kada pričam ovako, kao pevam, ja sam bila u fazonu prvo super, devojko peva i pozitivna si, ekstra. To mi je bilo prvo simpatično. Međutim, devojka peva od kad uđe na vrata, kroz celu kuću, konstantno, konstantno. Znači, hvala Bogu, pa većinu vremena nije bila tu, ali kada jeste tu, konstantno peva. I desila mi se situacija da, znači, bude, baš je bilo kasno, ne znam, jedan u noć ili tako nešto, devojka se tušira i peva, a meni se to čuje kao da mi je u sobi. I jednostavno, iako sam ja skrenula pažnju, to su sve neke stvari koje nisu mogle da se poprave. Takođe, još jedna stvar koja mi je jako, mislim, ja se smejem, ovo meni ništa smešno nije bilo. Baba i deda mi izdaju, znači gore imam u prizemlju su baba i deda, hvala Bogu niko te ne ometa ovde dok si, ali ta baba, od kad sam ja došla ovde, od kad sam ušla na kapiju da pogledam tu sobu, ona je sve bila ovako nekako prema meni. Kao, šta ti je? Možda prosto takva. I sećam se da kada je se promenila cimerka ovde jedna do mene, ona je bila u fazonu, dolazi nova cimerka, podići ćemo kiriju, ako ti se ne sviđa, traži stan. Kao, u redu. I tako je išla, ta baba je pričala cimerkama kako bi jedva čekala da me izbaci. Kao, ja nju nerviram. I meni je to bilo jako smešno, zato što ne mogu da verujem da neko te ni ne poznaje, a mrzite. I to mi nije bilo jasno. I nerviralo ju je to što ja okačim veš, pošto ja nemam gde ovde da kačim veš. Znači, ja ovde preko zime stavljamo u kupatilo da sušimo veš i na radijator ovde. I letos, logično, na terasi gore svi sušimo veš, nikom to i veš ne smeta.
I ona je rekla kako njoj smeta što ja ne pokupim taj veš isti dan. I znate što ona uradi? Ona mi pokupi veš i donese mi polu mokar veš. I da skratim priču, u suštini, znači, kad sam saopštila da se selim, onda je ta baba sva srećna došla ovoj jednoj cimerki da kaže kako se ja selim. I ovaj, i što je najgore od svega, rekla je kao, pa dobro, kaže ova cimerka, pa nemojte tako pričati, da jedva čekate, kao Anđelija je tu, kao, boli me dupa što je tu. A žena ima 60 godina, ja ne znam, stvarno mi nije jasno. I tako da uvek mi je bilo, kad prolazim gore, jer treba da prođem gde oni žive, težana je takva negativna energija. Nekako nisam se osjećala ovde lepo, nego sam se osjećala kao u zatvoru, jer gore su oni, ovde je buka, ništa. Znači, tek sam videla kasnije koliko na mene to okruženje utiče, kad sam došla kući, kad sam sela u moju sobu, kad sam spavala kao čovek, kad sam videla koliko sam bila neispavana, koliko me ta buka, što ja sve drugo čujem i nemam svoj mir, koliko me sve to iscrpelo. Uopšte nije ladno. Smrzavamo se trenutno, ali vlog, ajde, žurka nas greje. Jeste, crveno. I euforija. I ljubav, ljubav, dobro. Ali žurka. Jel vas greje ljubav? Da. A malo sutra. Dobar dan, dragi moji ljudi. Pa ja sam se baš lepo našminkala danas. Nedelja je. Evo me u Grinetu. Pijemo kafu. I uživamo na ovom suncu. Ovde vam je ova gimnazija. Koliko ja znam, najstarija u Srbiji. Ove, sinoć na nostalgiji je bilo prelepo. Mislim da je ovo bila najbolja nostalgija do sad. Tako da, uživala sam, iako sam najkraće ostala, ovaj, mi smo nešto dugo ostale, ali, eto, sad se oporavljamo, uživamo, jer je ovo proleće u februaru. Krenuli smo da vidimo da li rade Kinezi, kafeću smo popile, i postalo mi je previše vruće. Možete da zamislite, vruće usred februara, ali tako je. Došli smo u DM, meni treba korektor. Potrošila sam onaj Catrice. Ću da vidim koji ima, da li ima neke na akciji. A drugarica, sad ću vam pokažem šta merka. Neki dezodorans? Da, kao u obliku krema. Zanimljivo. 620. 620, da. Pa nije baš za studentski džep. Ne 620, nego moj sastav 6 od 20. A ne 620. Idiot. Kako? Koju ti dohodim? Ovo? Da, dizdras. Vidite prednost kada ste visoki. Pa koliko košta ono? 300 i nešto. A 620 mislim... Dobro, to sam već shvatila sada. Nisam baš toliko pogubljena. Zamajena, izvinjavam se. Zamajena, da. Ajde vrati. Ja, a šta ti je? I ovo ti je neki klinac. Nije krema. E, dobro. Vervi, ja ću moj korektor odnoš što ćeš još. Ma ništa. Dobro. Oda me pratite. Come on, let's go. Evamo ljudi, ne mogu da snimu. Mislim da jeste. I na akcije. Došli smo u Lindu. Ja volim ove da kupim. Keksiće uz kaficu. Ova kupuje neke proteine. Neke za trening, verovatno ne. Je li tako? Verovatno ne. Verovatno ne. Verovatno. Ceo život samo trening. Dobro vam jutro, dragi moji ljudi. Dobrodošli u novi dan.
selidba danas kreće u smislu da ja spakujem ono što se vraća za Čačak, a ono što nosimo od leđa smeštaj na drugu stranu. Idemo sve da sortiramo, ali pre svega toga idemo da jedemo nešto, da skuvamo kaficu i da dođemo sebi. Dobrodošli u moju kuhinju. Dok pijem vodu, stavila sam kaficu da se kuva. Ujutru volim ovo malo da popijem. I sada ću da napravim sendvičić. Toliko se radujem što se selim, zato što znam da, evo, sad je sunce. Tamo imam toliko veliki, ogroman prozor gde ću da snimam. Ovo je nekako krivo. Gde ću da snimam i jedva čekam. Da snimam i jedva čekam tamo da se budim. Tako da krećemo u akciju što se toga tiče, da pobacam milion jednu stvar, jedva čekam i da sve to bude nekako složenije, jer opet dosta prostor utiče kako vam je sređeno na glavu. Ljudi moji, od mojih planova za danas, znate šta se obistinilo? Obistinilo se to da se okupam, da usisam sve, sredim kupatilo, da odspavam. I sad sam kao nova. A od pakovanja i svega toga ništa. Došla sam u park. Kupila sam picu. Tako da sada sledi jedno uživanje. Znači, pica je top. Ništa bolje danas nisam uradila nego što sam došla ovdje. Da li sam uspela da prospem kafu, kao i svaki put? Da. Evo me među fijokama. Naravno da sam našla nešto što nisam imala pojma da postoji ovdje i da sam kupila. Ja sam gospođa, još odavno, htjela da pravim vision board i da kupim lepo onaj drveni, da mi stoji ili da ga zakačim tamo iznad radnog stola u ovom novom smeštaju. Tako da to sam uradila. Sad ću, gdje su mi vlažne maramice? Gdje sam ih spustila sad? Ja sam luda, majte, znači sad sam ih držala u rukama. Pogledajte gdje su. E, gledam svuda okolo, znači svuda. Koliko ja vidim, najviše ću imati knjiga da prenesem, znači imam ovdje, imam tamo, imam svuda imam knjige. Ali dobro, ne veze, hoću da prebrišem malo ove fijokice. To, izvadi 5 vlažnih maramica. Samo da vam pokažem kako imam malo knjiga ovdje. Znači, vrlo malo. Ako mi sve popada sad. A vrlo malo. Ovo je samo u Kragovicu što imam. Jaoj. Sve sam povadila s ovih polica. Pobrisala, pola nekih stvari bacila. Ovo je krivo. Može ovako. Sad ću da pređem na fakultetske knjige, spetske i tako dalje. Koliko imam beležnica. Koliko sam ja stvari započela da pišem i nikad završila. Dobro jutro, dragi moji ljudi. Ja se ni umila nisam, a već sam krenula da vam se javim. Kao što ste vidjeli, tu sam malo raspremila krevet, otvorila prozor, zavezala kosu i sada idemo da se umivamo. Mogla bi da poslažem ove šolje u nešto. Ili da čekam moje kad dođu, ne znam, vidjet ću. Ostalo mi je još nekih par stvari da
Znači, samo Orvar da presložim, to je to. I možemo da učimo, tačnije možda ću prvo da učim, pa onda da preslavljam Orvar. Mislim da ću tako da uradim. I još plan za danas jeste da večeras idem se vidim sa drugaricom. A u toku dana uči se, preslaže se Orvar, vidjet ću da za Instagram završim neke objave, da editujem video koji ste gledali pre ovoga i eto da snimem ovaj vlog, tako da dovoljno za mene nas. Sad sam shvatila da imam toliko materijala da ovaj vlog ćemo ovdje da završimo i onda idemo, za par dana će biti ono, selidba i sve živo. Ne znam koliko ću selidbu snimati, ali onda se vidimo u novom smještaju i jedva čekam. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom vlogu, lajkujte ukoliko jeste i pišite mi u komentarima da li želite još ovih kao nedeljnih vlogova ili više volite ono kao par dana pa odmah da izbacim. Puno vas ljubim i družimo se u nekom narednom videu. Ćao!